Marijan Đulinac, Borislav Petrović, Ivan Rašković, Aleksandar Tomić i Nada Jelić kao autorski tim AGM zasluženo su dobili čitav niz uglednih priznanja za sportsku halu u Zrenjaninu, objekat kojim bi se ponosio svaki grad u Srbiji. Autore i druge ljude koji su učestvovali u velikom poduhvatu pitamo kako je od koncepta do izvođenja nastala ova građevina. Pokušavali smo da damo jedan odgovor na tu temu koji bi se ticao ne samo objekta sporta, nego smo probali da tu napravimo jedno preklapanje zapravo više gradskih funkcija, recimo tako jednostavno, odnosno da u taj sport umešamo malo i gradskog ambijenta koji zapravo bi trebalo da u jednom širem smislu predstavlja tačku, novu tačku na nekoj mentalnoj mapi gradskoj, znači mesto okupljanja, zanimljiv jedan prostor koji bi zapravo doneo jednu nekako novu dimenziju samom sportskom događaju. Projektanti kažu da se prostor ispred hale nastavlja na ono što se dešava u njoj, tako da se stvara mesto okupljanja ili gradski forum. U nekoliko nivoa ulazne zone nalaze se kafeterija, restoran, terasa sa pogledom na borilište i ugaona stepeništa. Tako je na neki način ostvarena i donekle tradicionalna, gotovo antička šema u stvari borilišta, palestre, gimnaziona, foruma, gde je u stvari onaj glavni događaj, glavnom događaju prethodi čitava serija sekvenci i sadržaja dok se dođe do tog glavnog prostora u hali. Znači, pored toga što se naravno borilište sagledava sa tribina, ono se sagledava iz tog prostora pauze, komentara, konzumiranja pića i hrane, znači slično nekom čak i srednjevekovnom anglosaksonskom pozorištu vi možete dok radite nešto drugo posmatrate borbu. I to u stvari čini mi se dosta otopli celu atmosferu, tako da posetilac može da bira prosto gradaciju događaja koja se u hali odvija. Postoji striktna granica između, u ovom slučaju čini mi se da to se često tako nagoveštava, ali mislim da smo mi negde na tragu da smo uspeli da to postignemo, da nekako izbrišemo striktnu granicu između spoljašnjosti i unutrašnjosti objekta, odnosno da povežemo te ambijente, znači te sadržaje sa okolišem i da tako napravimo eto taj tu integraciju, zapravo integralni prostor, eto, jednostavno rečeno. Imali smo sreću da uprkos sa tako kratkim rokom se izvede jako kvalitetno. Znači, svi izvođači su bili maksimalno posvećeni tom poslu, kao i sam, znači, i investitori i tako dalje, i rezultat toga je odličan. Sam proces naravno ne bi bio moguć bez naših partnera iz Seromihan Inženjeringa, neozbiljne firme koja je imala i ljudi i iskustva i logističke organizacije da u stvari jedan tako baš veliki projekat iznese. Isto od samog početka do kraja mi smo, znači, radili zajedno na partnerskom odnosu koji je na kraju to dao povoljan rezultat. Tu su naravno se dogodili sledeći izazovi koji su se ticali montaže ogromnih dopremanja i montaže ogromnih, znači, elemenata konstrukcije krova koji su takođe eto izazivali bar kod mene divljenje kako eto tako to gledate i prosto ne verujete da je eto to rezultat onoga što ste prethodno gledali na ekranu. To je jedna satisfakcija i doživljaj za svakog arhitektu i mislim da je to u ovom slučaju bilo veliko zadovoljstvo.
Jako često volim da svratim do hale zajedno sa svim mojim kolegama, zato što je to nešto, jedan fantastičan period u našem životu, gde smo mnogo iskustva stekli tokom te gradnje i jako nas zanima i dalje sudbina tog objekta, znači kako se održava, kakav je u eksploataciji. Ja sam imao sreću da prisustvujem na nekoliko utakmica i drugih sadržaja koji su se dešavali u toj hali i utisci prvenstveno celog grada su jako pozitivni. Svako voli da se vrati nekom objektu u čijoj kreaciji i realizaciji je učestvovao. Ja lično volim da gledam detalje koji, iako možda nisam mnogo tehnološki nastrojen čovjek, ali lično volim da gledam naravno detalje i ono što je taktilno na svakom objektu, ono što je naravno u liniji oka, što i drugi korisnici prvo primete. Ostvarila se sinergija projektanata, izvođača i korisnika, tako da, zahvaljujući naravno izvođačima i drugima u logistici, to dotrajalost i zub vremena se ne pojavljuje. Ispred naše grupe male arhitekta Marijan Đulinac, koji je nažalost umeđu vremenu nas napustio, on je bio taj koji je bdio na tom gradilištu i zapravo vukao sve konce tamo i eto, mi smo preko njega bili nekako u prilici da zajedno s njim budemo zadovoljni videvši ostvarenje svojih nekih prethodno povučenih projektantskih poteza. Naš kolega Marijan Đulinac je i tokom projektovanja, a pogotovo znači, tokom izvođenja, bio ispred nas prvi na tom zadatku. Znači, bio je stalno prisutan i u mislima i fizički, dok je god mogao zdravstveno to da podnese, je bio prisutan na gradilištu i jako se trudio znači, da istera svaki detalj do kraja. On je praktično to vodio od početka do kraja. Odlično je uspeo, savršeno uspeo da se izbori u stvari sa tim teškim programom i da, kako bih rekao, zasnove, stvori osnove za taj lirski skok ka arhitekturi. Jako je mi žao bilo što nije uspeo da sačeka da pogleda rezultat koji je fantastičan. Da je imao tu priliku, jako bi bio zadovoljan.